Kulturizam najčešće nije putovanje koje možete isplanirati, već ume da bude hod po stazama u smeru znakova pored puta. Na poziv Saše Dujna iz turističke organizacije Novog Bečeja uputio sam se u ovo banatsko mesto. Nisam puno znao o ovoj varošici, ali me je dobro poznata pesma Đorđa Balaševića podstakla da bez ikakvog predznanja pronađem upravo to. Zanimljive, a stare stvari u Novom Bečeju. Stara stvar u Novom Bečeju. I evo počinjem ovaj novi dan, ovu novu kulturističku avanturu u Novom Bečeju. Iako je sve novo, mi ipak danas tražimo nešto staro. Neku staru stvar u Novom Bečeju. Kao što sam rekao, nisam se obrijao, nisam se sredio, a razlog je zato što znam da ovde postoji jedan stari brica koji čuo ovaj stari zanat, pa ćemo odatle da krenemo našu današnju priču iz Glavaševe kuće. Prva stvar u Novom Bečeju, za koju sam i ranije čuo, je upravo stari berberski zanat koji u ovom mestu živi zahvaljujući najstarijem banatskom berberinu, Nikoli, kome ću prepustiti svoj imidž ovaj put. Ovo je Glavaševa kuća, inače muzej Novog Bečeja. Međutim, ja idem tu da se malo sredim, da ličim na nešto danas. Berber, pravo mesto. Dobar dan. Izgleda da sam poranio. Ali sam na pravom mestu, pa ću sačekati. O, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Ja sam Boško. Nikola. Drago mi je, Nikola, vas sam i čekao. Dobro, evo tu sam stigao. Rekli su mi najpoznatiji berberin u Novom Bečeju. Da. Ako izuzmemo Nikolinog unuka, Nikola je jedini berberin u Novom Bečeju. Svi su pomreli berberi, jedno sam ja ostao. Od svi ti berbera. Znači najstariji... Najstariji berber u Novom Bečeju. E sad imam zamenika mog unuka. Isto se zove Nikola, a firma se zove njegova. Kakav dada, takav unuk. Sjajno. Nikola, vi sad nemate zakazanih mušterija, mogu ja da se sredim? Može, može, kako da ne. Tu sam odmah, tu da, došao sam zato da uradim ovdje šta treba i sve. Sjajno. Ja onda neću da imam nikakve želje. Kako me vi sredite tako? Vaši. Dogovoreno. Dok se Nikola pripremao da sredi moju bradu, ja primetih okolo zanimljive šare na zidovima, koje su stari berberski alat zaista donosile duh nekih starih vremena. Nikola, vama ne trebaju naočare? Ne. Pa je to bezbedno po moje zdravlje? Ne, ja bez naočari radim. Stvarno? Da. Pa svaka čast. Tako se ja prepustih najstarijem berberinu koji ne nosi naočare. Ovo mu dođe kao neki adrenalinski tretman. To baš treba da upije dobro. Pa da, znači što kažete, dobro namazano, polako obrijano. Ovo inače nije berbernica samo za muzejske potrebe, već ovaj doživljaj svi vi možete priuštiti sebi. Svi vi koji bar imate bradu. Nikola, ako dođe turista u Novi Bečej, da, i hoće da ga obrije, da, kako da vas nađe? Pa kako, mislim, ja sam Petrović Nikola, ulica 5. oktobar, broj 93. Može da se javi tamo, mi radi unuk, pa unuk može mene da pozove i dođem ja. Dakle, ništa Facebook i Instagram zakazivanje, ništa aplikacije, ništa mailovi, nego dođeš na adresu i to je to. Jel smije berberin da pije pre nego što brije? Ne, ne. Ne bi trebalo da... S alkoholom uopšte nema. Ja pretpostavljam, zato i pitam. Ne, ne, ne. Ipak je ovo stvar velikog poverenja. Ako da ne, brijače. Inače, berberi ranije nisu samo brijali ljude,
već su pokrivali nekoliko važnih poslova u selu. Pa mi smo ranije berberi, su vadili zube, puštali krv i to... Puštali krv? Da, da, da. To je kao terapija za pritisak? Da, da, za pritisak. E sad to više nema, ovi mladi to ne znaju. Ja sam, kad sam bio mlađi, vadio sam 2-3 puta zube starijima, bez klješta, bez ničega. Imao sam pijevicu za vađenje krvi, da pijevica pije krvi, to. E sad to više nema. Dobro, ja sam se već uplašio. Iako je pijavica, hvala Bogu, izostala ovaj put, Nikola mi je ipak priuštio jedno drugo neprijatno iskustvo. Nikola, šta je to? Ovo je brion, posle brijanja da se dezinficira lica. Aha, to peče? Kako da ne? Kako? Ja. Nikola je odlučio i da moju bradu dovede potpuno u red. Hoćete da ja vama malo, vrlo malo skratim, da nije tako? Ja sam došao kod berberina. Dobro. I dok mi je Nikola kratio bradu, meni opet za oko zapadoše zanimljive šare na zidu. Pa saznak da čovek koji se bavi ovim umetničkim olerajem radi baš ovde, u Glavaševoj kući. Što je idealna tema za narednu priču. Ali prvo da saznam ono što vas sigurno zanima. Nikola, koliko košta jedno brijanje i tako, fazoniranje brade? Brijanje je 200 dinara, a fazoniranje brade je 100 dinara. A to se isplati da se dođe iz Beograda na to? Da. I vrlo brzo. Moje ulepšavanje je bilo gotovo. Živjeli? Sad sam kao nov. Moja avantura danas može da počne. Da. Nikola, hvala puno. Molim. Vidimo se opet kad dođem, čim malo zabrati. Kad vi hoćete doći, svak za. I sad ovako, kao nov, mogu da nastavim da tražim stare stvari u Novom Bečeju. Da? Dobar dan. Dobar dan. Ja se izvinjavam što smetam. Ne, izvolite. Ja sam Boško. Janoš. E, drago mi je, Janoše. Ja mislim da si ti čovjek za mene, po ovome što vidim. Aha. Ovo, brio sam se malo preko berberina ovde, u Glavaševoj kući. I video sam ove zidove koji su više nego interesantni. Baš sam teba pitam o čemu se radi, je to neka tehnika? Stari moleraj sa vajkom rađeno, ali imamo i stariju tehniku sa mustrama. Čekaj, to ti radiš? Ja radim, da. A mogu ja sedem s tobom 5 minuta da mi objasniš? Izvolite, slobodno. Iako je očigledno u pitanju jedan veoma stari zanat, očigledno je i ponovo zaživeo. A evo i zašto. Sad je to ponovo moda da se moluju zidovi. To su nekada soboslikari radili, to je jedna struka bila ozbiljna, koji su mogli da se školuju, uglavnom su bili muškarci u to staro vreme. Znači, radilo se sa papirnim mustrama u više boja zidovi. A posle rata, recimo, su došli ovi valjci u modu, to je kazan i veliki valjak, mali valjak. Čekaj, hoćeš da mi kažeš, prvo su se stavljale mustre papirne na zid i preko toga? To je prva tehnika, da, još iz 19. 18. 19. veka i radimo ponovo sa tim mustrom. Ti se time baviš? Da. Zaista. Mimo ovog muzeja, ljudi i dalje traže da ovako okreću. Traže, sa ovim današnjim modernim bojama, bude to baš lepo. Alat za ovaj zanat je izuzetno redak. Toliko da se svakoj alatki dodeljuje i lično ime. Četkice imaju ime. Četkice, da, za izvlačenje šara. Band, plat i ricer, to su švapska imena koje su se koristila i to je sve, vidite, namešteno ovako za dva prsta i kraj se drži i izlaču se šare ili pantlike, kako se nekada rekao. To je ricer. Ricer je ovaj najtanji. To kad dobije vodu, onda bude tanko. Janoš je jedan od retkih preostalih soboslikara i kaže da ova vrsta ukrašavanja interijera, jako je vredna, nije skupa. Jednu sobu Janoš oslika za svega 100 evra. Pa koga zanima, pravac Novi Bečej. Ja iskoristih priliku da Janoša priupitam iza jednog njegovog sunarodnika,
koji se uklapa u moju današnju potragu, jer pravi neke stare, tradicionalne instrumente. Saznao sam za nekog Mađara, tvog sunarodnika, koji ovde pravi neke odlične instrumente. A to je Bela Mičik, kolega. Idem onda kod njega, hoćeš da mi uputiš samo kuda? Nema problema. Ajde, hvala ti. Vešte curice s glavne ulice. Novi Bečej nije veliko mesto, te sam od Glavaševe kuće do sledećeg odredišta prošetao. Ako su mi lepo objasnili, ovde živi Bela. Čovek koji će nam pokazati kako nastaju tradicionalni stari mađarski instrumenti. Bela živi u jednom tipičnom banatskom domaćinstvu okružen životinjama, mada vreme, kako mi rekoše, najviše provodi u radionici. Pretpostavljam da je ovamo radionica. Dobar dan. Dobar dan. O, poštovanje. Otkud vas kod nas? Ja sam Boško. Zdravo, Bela. E, pa Bela vas tražim. E, baš mi drago. A ja baš tragom onoga što mislim da upravo i vidim. Ja tražim ove stare stvari u Novom Bečeju. Eto, baš si našao neke matore stvari. Pa kakje? Štemu pa evo ga matora radionica što sam nasledio od dede. Matori i alat. Sad ovo mi jasno, ovo je stolarski alat. Jeste, stolarski. Ja sam čuo da Bela nije stolar. Pa nisam stolar, sam odrastao u stolarskoj radionici i na to sam nadgradio sebe. Ja znam da si ti prevarant, da si tražio proizvođača instrumenta, sigurno. Pa jesam. E, onda si ga našao, jeste. Bela je najpoznatiji graditelj citri, tradicionalnog mađarskog instrumenta. I nije mogao bolji čovek da nas uputi u ovu staru stvar u Novom Bečeju. Instrumenti se zovu citre, to je mađarski narodni instrument. I pa eto, to već radimo do 93. godine, za dve godine imaće baš jedan lepi jubilir, što bi ja mi ovde rekli, 30 godina, dakle sad mi je 28. godina. Ovako površno gledajući ova na izgled obična ukrašena drvena kutija ne obećava neku muzičku izvedbu. Ali meni ovo, Bela, nikako ne izgleda kao instrument. Kako je ovo, šta je ovo? Pa još nije, ovo još nije gotov instrument, ovo baš pred zgotovljavanje instrumenta. Dobro, to je žičani instrument. Jeste, ovo je sad stolarski rad, dakle drvenarija je gotova. Sve je ulepljeno, zalepljeno, kompletirano. Čak i neki ukras i nalik na konje, već su prilepljeni na ovu citru u nastanku. To je stilizovana glava konja, to je za ovu veliku našu niziju, ovu panonsku niziju. Dakle, konj je simbol slobode, otvorenih prostora, moći, la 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 la. Na gotovom instrumentu tu će biti jedna rozeta, to ću kasno da pokažem na gotovom instrumentu, to je sunce. Opet, dakle, ova naša nizija, dakle, ovo je Banat i Bačka, dakle, to je, mi smo na jako toplom terenu i sunce isto je jedan simbol naše nizije. Zanimalo me je i za koga Bela pravi ove citre. Koliko ljudi uopšte u Vojvodini svira ovaj instrument? E, ovo me, svaka ti čast, ovo me još niko nije pitao, dobro pitanje. Pa sad, ovako ošacujem, ako imamo takmičenje osnovaca i tu dođe oko 500 deca u jednoj godini i prolazi, šta znam, i otpada i dolazi svake godine po 100, pa to može lepo da se naračuna, bar jedno 3-4 hiljade sigurno znaju da sviraju. To je već ozbiljan broj. Samim tim, iako je star, ovaj instrument je i tekako aktuelan. Pa zamolih Belu da mi ga predstavi i na delu, da ga zasvira. Pređo smo u kuću gde su nas čekale završene citre. Kako izgleda onaj instrument iz radionice? To je, pretpostavljam, ovo. Jeste, ovo je već jedan gotov instrument. Dakle, ovo je ključ za štimovanje i tu su sad već prisutne žice, tu se već vide žice, ovo je sad izlakirano, dakle ova gožđurija falila tamo, dakle ovi bundovi su falile, čivije su falile i ovo je pozadi, ovi ekserčići, kako mi zovemo, trnovi, tu gde se zakače ove žice. Dakle, ovo je žica. Kako tu ima žica ovo? 14. I posle kratkog teoretskog uvoda, Bela je prešao na praksu. Na ovom se sviraju melodije.
Dakle, ovo je jedna skala bila, ko svira instrumente zna šta je to. Tip citre, ovo je burdunski instrument, kao gajde, na primjer, srpske gajde ili mađarske gajde. Dakle, ima sviralo gdje se svira melodija, dakle, čuje se ono stalno mukalo ili mučalo ili kako se već zove taj burdon. Dakle, jedan stalan zvuk i ovo su kao isto stalni zvukovi, ovi žica, to je isto tip burdona. I evo pravo kulturizma. Nasljeđe mađarske kulture preko starog instrumenta, a u Novom Bečeju. Može se reći za burdon instrumente da su kao onaj, one kesice. 3-1. Dobro, pa dakle, uvijek pitam, uvijek, čitav orkestar. Vidim, pitam klince, kažem šta imaš ono 3-1, pa kaže kafa, mlijeko i šećer. A ovdje imaš melodiju. Dakle, ovo 1/1, onda imaš 2-1 pratnja. Još fali ritmika. Za malo da zaboravimo i najpoznatiju mađarsku melodiju. Čardaš. Ovaj instrument me je toliko zainteresovao da sam morao da pitam Belu koliko bi mi vremena trebalo da naučim da sviram citru. Godinu dana. Godinu dana, pa da ne gubimo vreme. Kako hoćeš? Mislim, danas mi je prvi dan. Jel sviraš neki instrument? Ne. Dakle, samo batak sviraš. Kašiku, viljušku i nož. Eto, tako se misli. Dakle, pravi si. 3-1. Uzeh trzalicu napravljenu od goveđih rogova i pristupih svom prvom času citranja. Aj sad da probaj samo fino malo, da čujemo kako radi, bez leve ruke. Bez. E tako, ti kao gitarista uvijek odmah vidim ko svira gitaru, od tela dalje, to su gitaristi. Aha, dobro. A citraši uvijek idu prema telu. A, znači ja sam sad u tranziciji. Jeste. Dobro. Odlično. Leva ruka treba da postaviš između ovih buntova. Onda skraćuješ dužinu žice i tako se menja ton. Moj čas sviranja je išao glatko, ali mi je uz ove mađarske melodije nedostajao tekst ovih pesama. Te zamolih Belu da mi i to priredi da čujem. Da pevam? Da. Ju naopako. Zašto? Azulajok, azulajok, faci pübe jarnak, azoki likvilagukat, aki ketten halnak, lámin szegény szolgalegény, csak egyedül hálok, akármerre kaparászok, csak falattal állok. Verujem da vas zanima, kao i mene, o čemu se radi u ovoj pesmi. Bilo gdje ja da tražim, ne mogu da nađem sebi ljubavnicu, samo zidove, prazne zidove. I onda i nastavlja se to preko 2, 3, 4 strofe, to ide dalje, na kraju se nađem neku levu, i onda da sam znao to, onda bi zvao đavola, neka veže gore u pušnicu, glavom nadole, neke tamo odimi, bla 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 i tako. Bolje da ne znamo prevod. Tako nekako, ali što se tiče melodije, jako je lagana. Vreme je ovdje brzo odmicalo, a mene je čekalo još starih stvari u Novom Bečeju, te prekratih ovaj naš razgovor. Bela, ja neću zadržavati više, idem da pronađem još neke stare stvari u Novom Bečeju. Mene samo zanima, ako nekog zainteresova instrument, on može da dođe u Novi Bečej, da te nađe i da se s tobom dogovori, da ovo nauči, da kupi i tako dalje. Jeste, kažem, ja ovo mi je, počeo sam kao hobi i sad mi je kao dopuna neke zarade, jer ja sam zvanično veroučitelj, ja radim po školama, ali ovo radim iz ljubavi, prema kulturi, prema tradiciji. I dok je ovakvih entuzijasta kao što je Bela, mađarska kultura u Srbiji ostaće bogata i time posebno ukrašavati kulturu Banata. Ja se uputih na Tiski Kej. Ne bi li se našao sa čovjekom koji me je i pozvao da dođem u Novi Bečej?
Sad je već vreme za kulturizam. Idemo da se nađemo sa Sašom, čovjekom koji je zadužen za turizam u Novom Bečeju i koji mi je obećao da će mi pokazati neke stare stvari u Novom Bečeju, što danas i tražim. Jednu staru sortu grožđa, jedan muzej koji čuva starine i još nešto. Idemo do Tise. Saša, ti nađeš mesto da uživaš i onda tu zakazuješ sastanke. Tako se to kod nas radi, kaže, kad god došli, dobro došli. Bolje te našli, jesi dobro. Kako ne. Aj, sjedi malo i ti, bogati. Ovaj kej kraj reke Tise deluje istovremeno i smirujuće i inspirativno. A to potvrđuju i priče da je baš ovde nastala pesma Čamac na Tisi. Negde na neko od ovih klupa je došla do ideje u glavi Darka Kraljića, koji negde, kaže, na potezu između Novog Bečeja i Sente iskomponovao pesmu Čamac na Tisi. Ali je ono što je važno, ona je posvećena jednoj Novog Bečejke, o kojoj sad ime nećemo govoriti zbog nje same, ali ona će se prepoznati pa mu pritom pozdravljamo, ali je verovatno inspiraciju dobio ovde, jer on je dosta često bio ovde. Ja ipak nisam došao ovde zbog pesama, već zbog šaljive kontradiktornosti, da je toliko lepih starih stvari u Novom Bečeju. Otkud toliko starih stvari u gradu koji ima prefiks nov? Pa to je stvarno čudno i to kad god objašnjam, ljudi se smeju. Sad i tebi vjerojatno kad objasnim da je Novi Bečej 600 godina stariji od starog ili ti od ovog drugog Bečeja, kazat ćeš kako. Neću ipak pitati kako. Već šta je to staro, a novi brend Novog Bečeja? Ono što je, osim tvrđave i svega ovog što ćeš vidjeti danas, je sigurno staro i sigurno samo Novog Bečejci imaju. To je muskat vino Krokan, koja je uspela samo na Bisernom ostrovu, gde te sad vodim da vidiš, da upoznaš jednu osobu koja je svoju karijeru izgradila na proizvodnji muskat Krokana, pa ćeš je upoznati. Ne časi smo časa, već se odmah uputismo na Biserno ostrvo, jedinstvenu prirodnu lokaciju sa jedinstvenim dvorom. Da, dobro ste čuli, pred nama je dvorac. Saša, kada si mi rekao da idemo u vinograde kojima se nalazi dvorac, to nisam zamišljao ovako. Neverovatno izgleda ovo mesto. Zapušteni oronuli dvorac, okružen zakorovljenim vinogradom. Kakav ožiljak nekog davnog, bogatog vremena. Au, čoveče, ovo se vidi da je nekad izgledalo grandiozno, a danas je samo trag. Dobar dan. Dobar dan. Možemo mi tu, jel bezbedno? Naravno. Tatjana je, može se reći, domaćin ovog mesta, te iskoristih priliku da čujem gde se zapravo nalazimo. E pa, dobrodošli na Biserno ostrvo. Mi se nalazimo ovde ispred dvorca grofa Rohoncija. Dobro. To je jedan ugarski plemić koji je živeo u 19. veku i početkom 20. veka ovde u Novom Bečeju i ostavio za sebe ovako lepo zdanje. Ovako lepo, ali ne baš u lepom izdanju. Pa, zavisi kojim očima gledate. Ako gledate malo drugačijim očima, vidjet ćete da je ovo u stvari fantastično. Samo ga treba sačuvati i očuvati. A otkud jednom austrougarskom grofu petokraka? Petokraka se desila naknadno. Posle 46. godine, kad se desila konfiskacija imovine, kada je poslednji potomak proteran faktički sa ovog imanja, njegova ćerka, komunisti su skinuli njegov grb, grofovski, i stavili zvezdu petokraku. Eto još jednog istorijskog ožiljka i svedoka turbulentnih vremena u Banatu. Današnje lice ovog mesta upravo krije tragove tih vremena, ali i potencijal za buduća, daleko lepša. Ovo, koliko vidim, zapušteno je jako dugo. Jeste. Ali je ipak i dalje jedinstveno u svetu po nečemu. Naravno, ovo imanje je jedinstveno po tome što uzgaja sortu vinove loze, tačnije posebno sortu vinove loze, muskat krokan. A šta je sa vinogradima koje vidimo? Vinogradi su od propasti društvenog preduzeća Sokolac, koje je držalo inače ovo imanje, bilo stalno u nekim zakupninama koje su bile, tako reći, da kažem, i sumnjive.
vlasnici, odnosno zakupci, nisu vodili računa previše o tome, tako da su oni sad u ovako zapuštenom stanju. Bez obzira na stanje, ja poželek da zavirim u taj jedinstveni vinograd. Tatjana, a otkud jedno tako grožđe sa juga Francuske baš ovde? E pa i tu postoji jedna legenda, gde kažu, pošto je grof, a to je de facto istina, voleo da putuje po Evropi, po svetu, i odatle je donosio razne reznice, semena, sadnice iz čitavog sveta i sadio na svom imanju. I legenda kaže da je on u stvari jedan kalem od sorte Muscat Krokan prokriomčario u svom gospodskom štapu. Dobro, u štapu. U štapu, da. I da je tako doneo ovu sortu na biserno ostrovo. I junak naše priče je prokriomčario Krokan lozu. Sve ostalo je već istorija. Međutim, ja tu istoriju poželeh i da oživim. U svakom slučaju, ova sorta je došla na biserno ostrvo i kao rezultat jedne opklade. Naime, pošto on drugovao sa grofom Ledererom iz Čoke, voleli su da se kartuju u podrumu, da uživaju i tako jedne vrele letnje noći, kako kaže legenda, oni su se zapili, raspričali i pala jedna opklada. Ko sledeće godine posadi bolju sortu vinove loze, dobija dva konja vranca od grofa Rohoncija na dar. Ja znam par trikova i ne bih sebi dozvolio da dođem ovde gde jedan grof sadio krokan, a da ne probam krokan vino. Ali ću vas zamoliti da me sačekate 10 sekundi. Može? Može. Kao i svaki mađioničar, ovaj trik vam neću otkriti. Već poput zeca u šeširu, nastaće i vino u zakorovljenom vinogradu. Jeste zapustelo, ali za kulturistu ni pustinja nije pusta. Grof kulturista krokanski. Idemo da obradujemo društvo. I tako mi ipak okusismo krokan vino. Što nije neki trik. I danas ovo vino možete popiti u bečejskim restoranima. A to vam toplo i preporučujem. Ipak je jedino na svetu. Mi nastavismo našu potragu za starim stvarima u Novom Bečeju i to odlaskom u Araču. Sećate li se tog mesta? Tatjana, ovo je ta legendarna Arača. Tako je, to je naša panonska lepotica. I zaista je ova katedrala prava lepotica i turistički potencijal Novog Bečeja. Izgrađena je od strane Ugara. Predstavljala je centralno mesto za 4 okolna naselja koja danas više ne postoje. Kroz istoriju je menjala i vlasnike, pa je danas kulturno nasleđe i Mađara, ali i Srba. Tatjana, čije je ovo bilo i čije je danas? Ovo je bilo hrišćansko i danas je hrišćanska. Dobro. I mi smo vrlo ponosni što se ona nalazi baš ovde u našem novobečejskom atoru. Inače imam podatke da ima svega još možda na teritoriji Srbije 3 bazilike ovog tipa. Ovo mi izgleda poprilično veliko. Prilično grandiozno i veliko. I ona je posle Angorske bitke dospela u ruke despota Stefana Lazarevića. Dobio je od kralja Žigmunda za svoje ratne zasluge, za saradnju i od tada pa nadalje ona je bila u vlasništvu srpskih despota. Kako turista da dođe ovde, obzirom da je asfaltni put mnogo daleko?
Postoji jedan i jedini put, tranzitni put prema Kikindi i, nažalost, evo, samo ovaj nasut put. Mi znači, se krene se ovdje kroz njive i na Tenane polako. Jedino tako. Pa znaš šta? Ja mislim, i super je ako ne pada kiša. Ja mislim da daje na turističkoj težini kad se prođe takav put do jednog ovakvog objekta koji se nalazi praktično u sred ničega. U sred ničega, upravo tako. Zaista izgleda impresivno i misteriozno u isto vrijeme. Pa ja koliko vidim, oko nas kilometrima nema nikoga. Nema. Dragi kulturisti, za ljubitelje ovakvih neotkrivenih, skrivenih lokacija, Arača, između Novog Bečeja i Kikinde, dođite, istražite malo, prođite ove puteve, čeka vas putovanje u srednji vek. Još jedna stara stvar u Novom Bečeju je locirana. A mi nastavismo put dalje ka obližnjem selu, Novom Miloševu, gdje se čuvaju neke stare stvari, i to na svetskom nivou, u jedinstvenoj kolekciji. Pa ovo izgleda neverovatno. Poštovanje. Ovo je Čedomir Žeravica, idejni tvorac ovog muzeja starih traktora, ali i svetski poznati stručnjak za uređaje marke Bosch. Upita ga otkud ideja i motiv da se pokrene jedna ovakva priča i napravi ova neverovatna kolekcija traktora. Krajem 70-ih se moj otac dosetio da kupi neki traktor da bi ga podsjećao na svoju mladost. Taj traktor je bio Forcone, ovaj ovdje, koji je nama oduzet za vrijeme konfiskacije. Našao ga je, tamo je još video nekoliko tih traktora spremljenih za prodaju, pa se dosjetio da može da ih sačuva koliko mu financije dozvoljavaju i vrijeme. Eto, tako je počelo. Pa meni izgleda ste vi posvetili verovatno sve financije i svo vrijeme ovome. Pa, otac je sakupio nekoliko najvrednijih traktora, razboleo se pa preneo na mene, tako da sam ja polako nastavio i evo što danas vidite, to je sakupljeno. Kako sam došao u vreme kad muzej ne radi, upitak Čedomira za dozvolu da pogledam njegovu kolekciju starina. Jel mogu ja ovdje, vidim da nema drugih turista, što mi daje potpuno širinu što se vremena i prostora tiče, mogu ja malo da proštam da se upoznam? Naravno, slobodno, izvolite. Hvala. Iako je delovalo da smo u muzeju samo traktori i ja, ispostavit će se da nije tako. Bran, ja sam Boško. Ivana, drago mi je. Dobro. Ivana, drago mi je. Ivana, vidim amblem tu. Vi radite ovdje? Ivana je kustos muzeja. Pa najbolji čovjek onda. Kako sam imao sreće da naletim baš na kustosa muzeja, mogao sam da iznesem neka svoja nespretna zapažanja. Ja sam amater za ove stvari. Ja vidim da je ovo traktor ko tank. Ali ne znam. Nije tek, to je američki traktor pod imenom Willis. Dobro. I to je traktor koji je, svi traktori koji se nalaze na čeličnim točkovima su proizvedeni do 40. godina. Onda su počele masovno da se koriste gume iz prostog razloga što vulkanizera nije bilo. Traktor kad ide na posao, ide u njivu, ako se probuši guma, nema majstora, ona ostane tamo. Zato su čelični točkovi bili vrlo praktični, a ove šiljci u ovom slučaju su bili dodatna oprema. Nisam ni znao da su postojali traktori bez guma, ali zato valjda i postoje ovakvi muzeji, da dođemo u dodir sa istorijom i saznamo nepoznato. Upitah još malo o istoriji traktora. Traktori se dele na traktore točkaše. Dobro. I na traktore gusenice. E pa ovo je stvarno kao tank. I to je osnovna podela traktora. Ja nikad nisam vidio ovakav traktor. Da, to je italijanski Landini mali. Jako lep traktorčić. I on je dovoljno mali da je mogao da ide kroz vinograde.
I vidjet ćete ovdje imamo još na par mjesta traktore gdje su prednji točkovi spojeni da bi vozač imao pregled kad ide kroz voćnjak da slučajno ne zakači neku biljku. Međutim, od starih stvari u muzeju posebno se visinom izdvajaše i neka čudesa, koja definitivno nisu traktori. A šta je ovo? Ovo nije traktor, ovo liči na neku lokomotivu. To što liči na lokomotivu se zove parna mašina. Ovo je parna mašina. Tako je. I ova parna mašina koja je u radu, mi je svake godine palimo septembra meseca, kad organizujemo godišnju prezentaciju muzeja pod nazivom Zalazak u svitanju. Svaka druga subota je rezervisana za taj godišnji vremeplov muzeja Žervica. Osim ovih metalnih svedoka davnih vremena, primetih jedan drveni. Sasvim sam siguran da u pitanju nije nekakav traktor od drveta. A šta je ovo, kakva je ovo drvena skalamerija? Drvena sklamerija se zove selektor za semena. Dobro. Proizvod je austro-ugarsko-engleske kompanije koja se zove Hoferschranz Clayton Shuttleworth i koja je bila najzastupljenija u ovim krajevima. Najveći deo poljoprivredne mehanizacije uopšte je njihov proizvod. A kako ovo uopšte radi? Ovo je drveno, a vidim neke kaj. Pa jeste, ali sad ćemo je pustiti u rad. Šta, ovo može da se upali? Da. Ne verujem, nema šanse. Naše igračke su sve u upotrebi. Dok smo obilazili traktore, Ivana mi reče da se u okviru muzeja Žeravica nalazi i kuća u kojoj je najranije dane detinjstva proveo, pazite sad, tajni agent 007. Ja, Boško, sljedeći u nizu naših postavki je kuća u kojoj je deo detinjstva proveo James Bond. Ozbiljno. Najozbiljnije. Pa James Bond je odavde, iz ovog sela. A James Bond je iz muzeja Žerevica, tako je. Na istoj adresi na kojoj se nalazi muzej je njegov deda Omer sagradio kuću, porodičnu kuću, u kojoj je on boravio do svoje 7. godine. Kakva ekskluziva! Pitam se samo koliko ljudi uopšte zna da je najpoznatiji tajni agent i filmski junak James Bond u stvari srpskog porekla. Malo ljudi generalno i zna da je James Bond u stvari Duško Popov i da je s ovih prostora. To je razlog zato što ova postavka ide naopako, uslovno rečeno. Za James Bonda je čuo ceo svet, a za Duška Popova niko ili skoro niko. Tek zadnjih godina od kad su otvoreni da CIA i britanske obaveštene službe, je o tome se više priča i snimljeno je nekoliko dokumentarnih filmova. A mi danas imamo priliku da posetimo njegovu kuću. Vidimo lične predmete članova njegove porodice i da bar na trenutak i sami uđemo u film o tajnom agentu 007. Ja sam kulturista. Boško kulturista. I kako sad završiti ovu priču iz ove uloge? Kako se dan priveo kraju, tako i ja zaokružih moju potragu za starim stvarima u Novom Bečeju. Za samo jedan dan bejah kod Berberina, kod soboslikara, graditelja Citri, kraj starog dvora u vinogradu Krokan, zatim u muzeju traktora, u kući James Bonda i na neverovatnoj Arači, kojoj se vratih kako bi odjavio ovu današnju priču. Ovo su samo neke od starih stvari u Novom Bečeju. Ovo je samo jedan deo turističke ponude ovog grada. Ostaćemo ovdje još jedan dan da vidimo kakav to mozaik ovaj grad još nudi. Vidimo se iduće prilike.